I sada ispitujemo i umešanost stranog faktora i ko je to na različite načine podržavao, kao i kriminal u okviru carine. Biće u naprednom, kažem, strahovitih stvari za koje će ljudi da čuju šta se tu dešavalo. Kako mislite u okviru carine? Neverovatnih stvari, vidjet ćete, interesantno je koji su se ljudi time bavili i šta su sve tamo radili, koji nikakve veze sa carinom nisu imali, ali su to preuzeli pod svoju kontrolu i radili su šta im je padalo na pamet. Biće mnogo iznenađenja, biće mnogo ljudi koji će biti saslušavani, a naravno tužilaštvo i drugi nadležni organi odlučivaće o tome ko će biti pritvaran, odnosno protiv koga će biti podizane optužnice. Dakle, policija u svom zvaničnom izveštaju kaže da je pljačka na carini bila više stotina miliona evra. I tamo se spominje 4-5 likova. Njega nema, iako sve govori... Za sada ga nema. Naravno da je njegova ingerencija. Dakle, zna se da je carina pod ingerencijom policije i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je u zvaničnom policijskom izveštaju. A da nije carina u delokrugu rada Fudbalskog saveza? Ja ne vidim ni to gospodina, ja ga znam dobro. Čekaj, taj čovjek je u Americi ambasador Nebojše Stefanovića, živi na Floridi i ponudio se za zaštićenog svedoka. Ali ono što znam, to je da tom istragom, pošto ne znam kako je bilo pre godinu, dve, pet ili deset, ali za vreme mog mandata ja i moj tim saradnika nećemo tolerisati nikakve manipulacije, nikakve nečasne radnje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima, kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Pazite, koja je to bahatost? Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Pazite, koja je to bahatost? On bi u normalnoj zemlji bio u zatvoru, on bi u normalnoj zemlji bio na robiji, ali pošto ovo nije normalna zemlja i pošto je ovo zemlja Eliota Nesa, u kome njegov kum Slaviša Kokeza, po ovoj naslovnoj strani iz novina koje su službeni glasnik njegove vlasti, znači njegov kum Slaviša Kokeza ošišao je budžet Srbije za 640 miliona evra. Dakle, Đilasa optužuje on da je 619 miliona ukrao. Pa sinoć priča na RTS-u, pa nije to odjednom uzeto, pa nije to, pa nije ni Đilas uzao 619 miliona odjednom. Kakve su to priče? A to samo govori kolika je ta suština ove vlasti, suština Aleksandra Vučića. Ono što on misli da će on biti upamćen po BDP-u, da će on biti upamćen po Beogradu na vodi, da će on biti upamćen po nekim infrastrukturnim projektima i velikim stvarima koje je uradio. Postoji drastično veća verovatnoća će biti upamćen kao prva ličnost najgoreg pljačkaškog režima u istoriji Srbije. Jer ako jedan Slaviša Kokeza na carini uzme 640 miliona evra, to je 20 i nešto miliona evra više od famoznog Đilasa. Da kažemo da sve što su ga optužili je istina, da je svaki evro od 619 miliona evra za koje ga oni optužuju tačan, da je sve te pare poslao na Mauriciju s ovam onam u levo desno, sve ste u pravu. Evo da pođemo od te pretpostavke. Da li Aleksandar Vučić misli da će neko ko gleda naslovnu stranu Informera na kojoj piše da je njegov kum i čovek generalno polupismen, Slaviša Kokeza, koji nije postojao pre njegove vlasti, koji je pre njegove vlasti prodavao benzin i koji je bio čovek van bilo kakvog ozbiljnog biznisa, zar će neko zaključiti da je Slaviša Kokeza lopov ili će zaključiti da je mnogo veći lopov i mnogo veći kriminalac i mnogo veći ne znam šta i tako dalje. Onaj ko njemu to dozvoljava. Ili ćemo mi poverovati da je Slaviša Kokeza to sve radio sam, Vučiću iza leđa, i da ceo Beograd neće izvući zaključak nakon te naslovne strane Informera da ako je Kokeza ukrao 640 miliona evra, koliko je ukrao Vučić onda? Milijarde, jer on u rangu sa Billom Gatesom, u kojim brojevima mi se krećemo kad je jedan Slaviša Kokeza na carini ukrao 640 miliona evra? Ako nije ukrao, onda Informer laže. Ja sam šokiran. Ali razumete me? Shvatate? I Aleksandar Vučić je napravio poredak pljačke,
Poredak u kome mi ne možemo da uvedemo red u sport. Mi od sporta ne možemo da napravimo privrednu granu isključivo zbog njegove obsesije. Njegove obsesije. Ovdje kako gledaš na desetine, stotine miliona evra u igri? Otkrivanje ove hobotnice do carine, gdje ispada da je šef carine bio predsjednik Fudbalskog saveza. Pa za mene, kao građanin ove zemlje, mislim, tragično što su takvi neki nabeđeni kvazi likovi, samo prozvani James Bondovi, koji su vjerojatno samo film gledali James Bond i ništa drugo, da su oni postali nekakvo merilo u ovoj zemlji za bogatstvo, nekako merilo za bavljenje i politikom i da su imali mogućnost da preko politike dođu do velikog novca, odnosno preko trgovine uticajem. I to je strašna stvar da su ovakvi ljudi uspjeli da naprave ceo sistem koji će godinama da, ispostavit će se godinama, pljačka carinu i direktno pljačka budžet. Ali govori se da je to šverc nafte, cigara, da Mariću, radi se o šestotina miliona pa da, za sad. Pa, kažem, to su ogromne pare i to neko će sad reći kao eto, ovi su koji su navezani na SNS su ti koji su to radili, što upravo pokazuje da borba protiv korupcije neće biti selektivna, borba protiv korupcije će zahvatiti svakog i kad ljudi koji su bili ili funkcioneri u SNS ili su bili u toj partiji ili su bili, ne znam, u predsjedništvu, dođu sa lisicama u SBPOK gde će im se sutradan oduzeti imovina ako se ispostavi da su samo, kažem, ako se stečena kriminal, da je stečena na ovaj način preko carine i pljačkom carine građana, da će oni biti procesuirani, da će se oduzeti imovina, što pokazuje da ova država, da ova država se bori protiv svakoga, da uopšte nije selektivna kako ovi iz opozicije to pokušavaju da predstave. Sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše, što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare. Slaviša Kokeza, ime koje bismo verovatno pamtili po funkciji predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, ali da to ime nisu pratile brojne afere. Slaviša Kokeza je čovjek čija politička karijera počela hapšenjem Radovana Karadžića, a završila se hapšenjem grupe Veljka Belivuka. Između se skupilo jedno 10-15 godina, tokom kojih je on svoje prilika zaradio veliki novac. Uspeo se na poziciju predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, a onda utisak je isto preko noći nestao. Gde je nestao Slaviša Kokeza? Svi kažu, iako je tajna, ali javna tajna, da je čovek u Dominikanskoj republici. Bio je na Floridi, u Majamiju, kupio je vilu, to se zna, to je objavljeno, od 8 miliona evra i živeo, pa prešao u Dominikansku republiku, jer tamo je bescarinsko područje, takozvane offshore zone. Bilo kako bilo, Kokeze u javnosti već dugo nema, iako mediji pišu o tome da kompanije navodno povezane sa njim i dalje dobijaju više milionske poslove od države. A kako je sve zapravo počelo? Srpska javnost je za Slavišu Kokezu prvi put čula 2008. godine, kada je posle mitinga, protestnog mitinga koji su srpski radikali organizovali na ovom mestu, na Trgu Republike, zbog hapšenja Radovana Karadžića, sutra dan u društvu Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića se pojavio na konferenciji za štampu poznata ona slika sa čalmom na glavi i sa rukom u gipsu, zbog toga što ga je navodno policija, dok je kao telohranitelj štitio Aleksandra Vučića, prebila. Kokeza je postao potpredsjednik fudbalskog kluba Crvena zvezda one čuvene noći kada je na Marakanu upao tada vicepremijer Aleksandar Vučić. Nakon toga počinje Kokezin sportski, neki bi rekli i politički uspon, sve do pre dve godine. Mediji su pisali opširno nakon svedočenja Aleksandra Kajmakovića, također pozvan na razgovor u SBPOK, a Kajmaković je opet navodno rekao da je njemu Kokeza savjetovao da on angažuje ljude Veljka Belivuka da obezbeđuju restoran Kasino u centru Beograda.
Kokeza je saslušan i navodno je, i to je zapravo bila ključna optužba na njegov račun, odbio poligrafsko ispitivanje, čak je Vučić rekao da je odbio, a da je samo bilo na stolu jedno pitanje, da li je učestvovao u pripremi likvidacije Aleksandra Vučića. Nakon toga nestao je Kokeza, nestala je priča prorežimskih tabloida o tome da je ukrao 640 miliona evra, a polako nestaju i pitanja o tome gde je i šta radi nekada prvi čovek srpskog fudbala. Marko Novičić, Televizija Nova. Uvek je bilo kada neko odbije poligraf, znači nešto... A radnik koji nije učestvovao u krađi, recimo, on će uvek pristati. Pa naravno da će pristane. Pa o tome se vreme pričamo. Ali ja bih se vratila na Gurija. Samo sam teo u vezi Kokezem, jer zanimljiva informacija ovo što ga povezuje s onim neredima u Italiji, kada je praktično to bio početak smene Toleta Karadžića sa mesta predsednika Fudbalskog saveza Jugoslavije, da je on jedan od organizatora bio tih nereda, da bi praktično se rastosiljao Karadžića. Pa, ja to ne znam, jer to je bilo odavno, nije isključeno posle svega ovoga, ali pa se, kad je Kokeza, što se kaže, meni bar, kad sam ja upoznao, na demonstracijama koja su se desila u vezi hapšenja Radovana Karadžića u Beogradu. A to je bilo ozbiljno, da. Ja sam bio tada advokat, ja jeste, branio se Radovana Karadžića, ne tada nego i danas, i mi smo održali na Trgu Republike ispred pozorišta veliki miting. Razumete? U čast podrške Radovana. Kad kažem mi, to je bila Srpska radikalna stranka tada. Razumete? Tu je bilo jedno 18 govornika. I Gojko Đogo, i Nogo, i Brana Crnčević, i profesor Čavoški i tako dalje. Ja sam bio pretposlednji govornik. Posle mene je trebao Toma Nikolić kao predsednik stranke da govori. Mislim, posle završetka, ja sam pozvao sve prisutne, pošto je bilo indicija, može bude nereda i tako dalje, da je Radovan Karadžić, ko što sam ja istog tog dana bio kod njega u posti u zatvoru, u Beogradu, pozdravio sve prisutne i zahvalio se na podršci i zamolio ih da sve protekne u gandijanskom maniru. I tako je i bilo. Razumem? I onda je Aca, pošto je Vučić i Lidija Vukićević, oni su bili tu organizatori i glavni, najavili Tomu Nikoliću kao predsjednika stranke i posljednjeg govornika, e onda je izbila tuča kod Doma omladine. Jer se najavilo da će samo biti mirna šetnja do televizije. Tadašnja policija, tadašnja vlast su hteli to da spreče po svaku cenu i oni su isprovocirali tuču i tada je onaj dečko, ako se sećate, od Batina, toliko pretučen, Ranko, jeste, Rapanić, da je preminuo posle 5-6 dana u bolnici. E, tada je Kokeza, mi nismo ni znali ko je, on je bio član Srpske radikalne stranke, samo ništa više od toga, ništa dalje, tu dobio Batina. Nekoga je udario u glavu. Svi smo dobili tako glavu, da, to je baš bilo onako. On je baš loše prošao. Ja nisam, mene nisu dirali, kad smo prolazili, nemojte, kao to je advokat Radovana Karadžića, pa da ne bi ispalo tu problema nekih, da tuku advokata Radovana Karadžića. I on je stvarno da zadobio udarac u glavi, bila mu je glava krvava i njemu je ukazana. I ruka isto. I ruka isto, hitna pomoć, savijeno sve. I on je sutradan došao na konferenciju za štampu Srpske radikalne stranke. Tako je bio na konferenciji. U kojoj je konferenciju vodio predsjednik Nikolić. Generalni sekretar je bio Aleksandar Vučić i on je sedao tu i mi smo njega pokazali kakve povrede zadobio. On je bio sam zavijen u ruke i glava i tako da je. E, tako počinje politički uzlet. Jeste, tad smo mi bili u opštinskom odboru Novi Beograd. Ovde je spomenut Slaviša Kokeza, koji je bio konobar u novobeogradskom kafiću Kontakt. 6 godina kasnije on je švercom preko carine ojadio za 640 miliona evra, znači državni budžet, i on je na vreme pobegao u Floridu, odakle krcka taj novac, a kad je počela neka medijsko-pravosudna hajka, poslao je SMS i kaže, jestam, nisam samo uzeo 640 miliona, nego sam uzeo 2 milijarde, a objavit ću da je razliku dao Andreju Vučiću, nakon čega je prekinuto svako dalje pričanje o njemu. Inače, gospodin Kokeza je Nenadu Kovaču, zvanom Neša Roaming, predao svoju firmu Win-Win za 130 miliona. U periodu od 2013. do 2017. godine
Samo dve Kokezine firme sa državom su potpisale preko 200 ugovora, vrednih 52 miliona evra. Pri čemu je, na zamislite ovo, 43% tendera njegova firma ProInter bila apsolutno jedini ponuđač. Samo od Elektroprivrede Srbije Kokezina firma je dobila preko 50 ugovora, firma ProInter, koja je 2012. ponavljam, dobila samo jedan tender, uvećala je tako svoj prihod za fantastičnih 350 puta za 7 godina postojanja. Sa 150.000 evra u 2011. na 52 miliona evra u 2016. godini. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi. Za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvi 640 miliona. Ogromna novost, to biste odmah videli. Jebi ga, brate! A Vučiću? Vučić, pederu! Jebi ga, brate! Ono! I sad vi se pohvalite da ste u vreme svoje vlasti, on se pohvali da je prihodovao 619 miliona evra. Samo za vreme boravka na vlasti. Zamislite, poštovani narode, da za vreme boravka na vlasti se pohvalim javno da je moja firma, imam vremena da se bavim privatnom firmom, jer znam da saberem 2 i 2, mnogo sam pametan, to je moj mašinski mozak, dakle, imam 620 miliona evra prihoda. Gospodin Aleksandar Vučić sa svojim sinom došao je u Slovačku da bodri Crvenu zvezdu u vrlo teškoj situaciji kada je Zvezda u Beogradu izgubila 2-1. Šta je vaše očekivanje? Moj sin je veći optimista nego ja, ali... Sve jedno. Sve najbolje u životu. I evo da vas ja sad pitam, kažete mi, a šta sam to ukrao negde? A gde to imam nešto, a da nisam imao 2012. godine? I sad ćete da vidite kakvi su to lažovi. Kažite mi to za članove porodice. Uže, šire, šta god hoćete. Nema ništa. Dobar dan i hvala još jednom što ste došli na današnju konferenciju za štampu Stranci slobode i pravde. Mi danas ćemo pokušati da budemo efikasni i što sažetiji, otvarajući nešto što mi nazivamo dosije Slaviša Kokeza. Dakle, Slaviša Kokeza nije bitan zbog Slaviše Kokeze, on je samo simbol jednog urušenog, korumpiranog sistema Srpske napredne stranke i on je snažan simbol i funkcioner ove partije koji je došao do neslućenog bogatstva za samo 7 godina. U tom smislu, ja sam želeo da vam pokažem nekoliko prvo fotografija koje na određen način slikovito pokazuju put ovog čoveka, to jest put funkcionera Srpske napredne stranke u jednom kraćem vremenskom periodu. Kao što vidite, Slaviša Kokeza je gospodin ovde sa leve strane Tomislava Nikolića, bivšeg predsednika Republike, i Aleksandra Vučića, sadašnjeg predsednika, koji sa zavojem na glavi pre 11 godina sedi kao čovek koji se tada predstavljao kao njihovo obezbeđenje nakon protesta zbog hapšenja Radovana Karadžića. Dakle, ovo su njegovi počeci, ovo su počeci njegovog proboja i počeci njegove medijske prisutnosti. Sledeća fotografija pokazuje promenu miljeja i okolnosti u kojima živi i funkcioniše Slaviša Kokeza kao jedan od moćnih simbola uspešnosti
nove naprednjačke elite koja je jedna bučna manjina u ovoj zemlji. Kao što vidite, ovde se nalazi uz predsednika Vučića tokom žustrog navijanja predsednika na jednoj utakmici, pri čemu gospodin Kokeza onako zamišljeno gleda u daljinu. Dakle, ne deli entuzijazam predsednika, već razmišlja o lukrativnim ugovorima i ličnom bogaćenju, što ćemo kasnije pokazati. Dakle, taj njegov pogled dosta govori, jer on tu razmišlja upravo o ciframa koje treba da mu se sliju u džep. I na kraju, veliki projekat na prednjački, 500 miliona evra za stadione širom Srbije. Kao što vidite, predsednik Vučić u prisustvu popularnog meska gradonačelnika Leskovca, ministra za omladinu i sport Udovičića i naravno Slaviša Kokeza tu, koji takođe zamišljeno gleda u daljinu razmišljajući koliko će on kao posrednik u poslu otimanja državnih narodnih para od 500 miliona evra se sliti u džepove njega, to jest njemu bliskih firmi. A kako je taj čovek došao na tu poziciju i zašto mi danas o njemu pričamo? Pre svega, ja ću ponoviti ono što sam rekao prošli put, sve što Slaviša Kokeza dotakne pretvori se u zlato. On je u nekom smislu savremeni kralj Mida, dakle, za one koji ne znaju, u mitologiji, u grčkoj mitologiji, to je bio kralj koji je imao prokletstvo da sve što pipne pretvori se u zlato, uključujući sopstvenu kćerku. Dakle, taj čovek je ušao u biznis 2012. godine, ili malo ranije od toga, formirajući svoju firmu koja se zove ProInter. Ta firma se bavila donedavno IT tehnologijama, to jest informacionim tehnologijama, i obezbeđivanjem softvera, hardvera i svih ostalih stvari koji su potrebni za funkcionisanje ovog segmenta. Njegova firma je od početnog prihoda, koji je iznosio 150.000 evra u 2011. godini, došla do 50 miliona evra u 2016. godini. Naravno, ovo sve je kroz poslove i tendere sa državnim organima, državnim institucijama, javnim preduzećima i ostalo što ću kasnije pročitati. Takođe, Kokezina firma ProInter je uspela da kupi Eurosalon, nekada gigant industrije nameštaja u Srbiji, za 190.000 evra. Da bi samo zgradu na sajmu u Beogradu za potrebe Beograda na vodi prodao državi za čak 16 miliona evra. I naravno, kao dragulj u kruni Slaviše Kokeze i ove naprednjačke, novo naprednjačke poslovne biznis elite, je preduzeće Win-Win, za koje ste verovatno čuli. To je taj dragulj u njegovoj poslovnoj mreži, koji je povećao prihod sa 5 na 150 miliona evra otkad su Srpska napredna stranka, otkad su na vlasti. I on je prodao Tehnomaniji i drugoj jednoj firmi za ogroman novac i time je Slaviša Kokeza naravno ostvario dodatne prihode. Treba da dodamo i to da sam danas pitan od strane nekih vaših kolega da li će ova konferencija za štampu biti o sportu. Neće biti o sportu, ali ću samo reći par stvari. Pošto je Slaviša Kokeza, osim što je uspešan naprednjački biznismen sa privilegovanim položajem i pošto je simbol otimanja narodnih para od strane naprednjačkog režima i stvaranje nove poslovne elite Srpske napredne stranke, on je istovremeno i predsednik Fudbalskog saveza Srbije. Ja ću samo reći da stanje u našem fudbalu dosta govori o tome koliko je uspešan Slaviša Kokeza. Ali ono što jeste bio uspešan su dve stvari. Prvo, za selektora mlade reprezentacije Srbije postavio je Neška Milovanovića. Inače, poverenika Srpske napredne stranke za Lučane i bliskog rođaka Radoša Milovanovića, večnog, čuvenog direktora fabrike Milan Blagojević u Lučanima, namenske industrije. To je onaj čovek koji je, kao što znate, organizovano dovodio radnike da mu aplaudiraju na suđenju zato što je osumnjičen da je doprineo smrti nekoliko radnika i sećate se onih nemilih scena gde su ti ljudi vređali oca, majku i sestru poginulog radnika. Druga stvar po čemu je u okviru fudbala poznat Slaviša Kokeza, to je da se sprema da uvede takozvanu VAR tehnologiju, a sada ću vam pokazati kako to varanje države Srbije i naroda Srbije izgleda u praksi. U periodu od 2013. do 2017. godine samo dve Kokezine firme sa državom su potpisale preko 200 ugovora
vrednih 52 miliona evra. Pri čemu je na, zamislite ovo, 43% tendera njegova firma ProInter bila apsolutno jedini ponuđač. Dakle, ponovit ću, jedini ponuđač u 43% tendera i potpisano preko 200 ugovora sa državnim institucijama, javnim preduzećima, ministarstvima i u vrednosti od 52 miliona evra. Samo od Elektroprivrede Srbije Kokezina firma je dobila preko 50 ugovora i pri čemu je on njima obezbedio, ili kako klinci kažu, valio sve moguće IT proizvode i usluge, od računara do softvera za obračun električne energije i TV pretplate do tonera i tako dalje. Firma ProInter, koja je 2012. ponavljam, dobila samo jedan tender, uvećala je tako svoj prihod za fantastičnih 350 puta za 7 godina postojanja. Sa 150.000 evra u 2011. na 52 miliona evra u 2016. godini, dok je Win-Win za 4 godine povećao prihode sa 5 miliona evra na 150 miliona evra. O samom Kokezi dosta govori i podatak da je bio osnivač firme, ovo zaista nije šala, dakle unapred vam kaže, koja se zove Srećni milioner. Ovu firmu je međuvremenu Slaviša Kokeza ugasio, ali nema sumnje da mu je Vučić, to jest ovaj režim, obezbedio status srećnog milionera u osiromašenoj Srbiji, kao što ste čuli iz priloženih podataka. I kada dođe zakon o poreklu imovine, uskoro, kada dođe zakon o poreklu imovine uskoro, ja ću biti prvi koji će tražiti kompletna moja imovina, svih članova porodice, uže, šire, svuda, svaku zemlju da uputimo. Jer bit će za neke ljude čudno kad se bude uputilo pismo Holandiji da kaže vode li neku istragu finansijsku protiv nekog od velikih političara ili ne. Pa da pitaju da li vode protiv mene možda Švajcarci, Holandjani, neke druge zemlje ili ne. Da li imam račune u stranim bankama ili nemam. Pa da narod vidi. Otkrivena pljačka veka na carini. Postoje indicije da je Kokeza stavio milione u svoj džep preko važnih sportskih i državnih funkcionera, čak i preko kriminalne grupe Veljka Belivuka. Kako se Kokeza prvobitno uvukao pod kožu Vučića, a onda ga izdao? Kome i zbog čega? Kako je stavio milione u svoj džep i kojim koruptivnim radnjama se služio, kao i kako će izgledati lov na imovinu funkcionera i tajkuna, kojima će se prvo pregledati poreklo imovine, kako će izgledati lov na imovinu političara i ko će prvi u CZ? To je pitanje ovog jutra koje postavljam Mariju Spasiću ispred Saveta za borbu protiv korupcije i Uglješi Mrdiću, narodnom poslaniku. Nama se pridružio ovoga jutra i Saša Milovanović, direktor Srpskog telegrafa. Dobro jutro, Saša. Dobro jutro vama i gledalcima. Sa nama su dalje Predrag Peca Jeremić, Dejan Miletić i Đorđe Milićević. Đorđe, dobro jutro još jedan put. Hajde da krenemo, Saša, s obzirom da si nam se ti sad pridružio od naslovne strane Srpskog telegrafa, evo, ko mi Guta dopusti. Carinska mafija u kesama za đubre iznosila milione. Mi ćemo danas da pričamo o ljudima koji su za korupciju jako stručni, Mario Spasić i Uglješa Mrdić, koji je nekada bio u Agenciji za borbu protiv korupcije, sad je narodni poslanik. Koje su vaše saznanje vezano za ovaj slučaj? Pa, Srpski telegraf se naravno bavi ovom temom naširoko kao među prvim medijima, ako ne i prvi koji se bavi ovom temom pre više od godinu dana, kada još niko nije ni naslućivo ili jako mali broj ljudi u državi znao šta se sprema i šta se dešava, šta se odigrava tu negde iza naših očiju. Ovde konkretno priča je vezana za carinu i bojim se da je to priča koja će tek da puni... tek da puni naslovne strane, odnosno da se odmota, odnosno da će tu doći mnogo ljudi pod udar zakona, jer ovde smo, ono što smo danas pisali, ono što se danas vidi iz naših saznanja i saznanja iz istrage, je da je ta neka, odnosno ta carinska mafija, bukvalno privatizovala carinu. Da su se oni bukvalno obogatili, to nije ono obogađenje od milion evra, to su desetine miliona evra, to su ogromni novci, to je količina para da vi možete da radite bilo šta, da možete organizirati bilo šta, ne u Srbiji, nego negdje u svetu. Znači, toliko je novca u opticaju bilo, razrađene kombinacije, u sve to su uključeni kriminalni klan, odnosno jedan kriminalni klan. Jedan običan dan na poslu ovih ljudi
na carini je bio tako što iz Turske vam stigne, recimo, stignu vam cigarete. Pazite, švercovali su i cigarete i gorivo i sve ostalo, naftu, crno zlato, takozvano, stignu cigarete, stoje u tom carinskom skladištu. Posle toga taj turski proizvođač odustane od te robe, odnosno neće da ide dalje. Roba se, naravno, sad kreće priča, izvadi, ubaci se stari papir, vrati se roba, roba se vrati u Tursku, odnosno vrati se bezvredni stari papir. Naravno, očigledno da su novac plaćali u kešu za cigarete tamo u toj osobi koja je, ili toj firmi koja im je isporučila cigarete, a oni su posle dalje švercovali cigarete u Zapadnu Europu i od jednog tog dana rada se je ostao od jedne ture po 150.000 evra. Mnogo veće, mislim, i ovo su ogromne pare, naravno, mnogo veće pare su se još dobijale švercom nafte, baržama iz Ukrajine, tu šta se sve radilo. Mislim da će trebati bukvalno timovi, istražni timovi da raspetljaju ko je sve tu učestvovao i sve šta je ko radio. I naravno nije ovde sad carina da se svela na tog smenjenog Tomića, na Kokezu, na osobu koja je bila u carinici Beograd, mislim se zove Željko Petrović. Željko Popović. Znači, nije se svela samo na njih. Imate tu verovatno dalje, ako bude išla istraga, sigurno će ići dalje. Vjerojatno će se doći do vrha policije i do još nekih koji su u tome učestvovali. A da hapsimo i sudimo i presuđujemo sami nekome, nećemo. Zato što to nije Srbija u koju mi verujemo. A da li se nadam da će oni koji su krali i koji su se obogatili i postali multimilioneri tako što su zloupotrebili političke funkcije, da li će jednom u ovoj Srbiji odgovarati? Da, nadam se. Nadam se. Zato što ako je neko postao bogati za 619 miliona evra koje je sam prijavio kao što je to uradio Dragan Đilas, onda pomislite koliko je vrtića, škola moglo da se uradi, koliko naučno-tehnoloških parkova, koliko kliničkih centara. Klinički centar Niš je koštao 53 miliona evra. Dragan Đilas iz politike izašao bogati za 619 miliona evra. Do Petlje Pakovraća autoput Čačka je bio 450 miliona evra. Čak je sam verovatno mogao da izgradi autoput do Požege, od Čačka do Požege. Samo sa onim što je prijavio. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji se time pohvalili. 640 miliona su preterani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvi 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Ti njega prozivaš sa pozicije tajkuna teškog 200 miliona evra koji ima kuću na Bežanijskoj kosi sa tajnom pregradom, kome vise slike od 400.000 evra Šumanovićevih na zidu i ti se nađeš da prozivaš Đukanovića što je naplatio od firme 2.000 evra, moj recimo paušal je 3.000 evra kod našeg advokata koji nas brane, i sad ti njega prozivaš, a pritom živiš u kući koja se vodi na tu firmu. A porodica ti živi u stanu koji se vodi na tu firmu. Zamislite koliko on... To u stvari pokazuje koliko Stefanović više ne zna šta radi. On ne može više da se pohvata. Jer svi najbliži saradnici oko njega, evo neke je ispominjao Andžus, svi najbliži saradnici oko njega su upirali prstom na Stefanovića. I to je to. Znači, bukvalno su zatvorili saobraćaj, a ljudi koji su bili na protestu odgovorili na to pitanje, ono što je upalo u oči mnogim izveštačima je činjenica da su to ljudi iz najbogatijih beogradskih opština, da su jako situirani,
Vidiš što se, narod bi rekao ono da imaju sve u životu pa je malo da šetaju, okej. Okay. Izgleda da su u ovoj Vučićevoj užasnoj diktaturi se baš onako dobro obogatili, baš su zaradili dosta novca i sada idu i šetaju iz tog svog komfornog života. Tu je bilo malo ljudi koji su radni ljudi, koji drže ekonomiju ove zemlje, to je bilo malo ljudi koji su, što se kaže, zaposleni kod ovih bogatih. Nego su bili ti koji ono, imaju fancy odela, satove, onako lepo izgledaju, znači jedna, kako oni to kažu, elita. Ministar Stefanović je bio ministar policije i to je ona čuvena priča, kao ministar ništa nije znao, sve su radili neki drugi, valjda Dijana i neki drugi. Tako da za ovo društvo će biti jako bitno da se sve te stvari, što reče gospodin Blažo, da će sve te stvari da se otkriju, kao i stvari koliko ima para, ko je milioner, ko je slagao milione po kući, ko je kupovao slike od 400-500 hiljada evra i kačeo ih na zid. To će sve da se jednog dana otkrije. Nešto toga je Srpski telegraf otkrivo što je znao. Znamo mnogo više stvari nego ne možemo, nemamo dokaza, a znam, direktnih dokaza, ali znamo kretanje, znamo šta se dešava, opisali smo, rekao bih, jedini o tome. Prvo je uhapšena ekipa Belivuk-Miljković, pa su policajci našli njihove kontakte, poslovne, financijske, ovakve, onakve, sa beogradskim ugostiteljom Aleksandrem Kajmakovićem, koji je poznat kao Aca Bosanac, pa su njega priveli. Pa je onda on u policiji rekao, mene je sa Belivukom i Miljkovićem spojio Kokeza i rekao mi da moram njima da prepustim obezbeđenje svojih lokala. Odnosno reke da plati. Tako je, mislim, suštini. Jer evo, oni su razbili mnoge restorane u beton hali. I tako država dolazi do Kokeze. I tako mi saznajemo da Kokeza možda nešto ima sa cijim tim. I logično, onda privode Kokezu na informativni razgovor. I Kokeza, za koga zaista niko nije sumnjao, u koga niko nije sumnjao u tom smislu, dolazi i kaže, ja neću da idem na poligraf na pitanje da li nešto znam o pripremi ubistva Aleksandra Vučića. I ne samo na to. I 9 puta ponavlja da ga je savjetovao predsjednik Višnjeg suda u Beogradu, Aleksandar Stepanović, da odbije poligraf. E tako mi dolazimo do Stepanovića. Nije Stepanovića niko izvukao iz šešira i rekao, on, ne. Nego konkretno ljudi koji su očigledno umešani u neke vrlo prljave poslove. Ali Vučko, mi sad znamo da je predsjednik Fudbalskog saveza kontrolisao Carinu. Da je on otvarao rampe za ulaz kamiona sa drogom. On je učestvovao jedan od. Čekaj, da postoji jedan mehanizam za slobodne kanale droge preko Srbije i ko zna kakve roke. Mariću, pogledajte vi u to. U tom su umešane državne strukture, ne samo u Srbiji, nego u više zemalja. I kad vi to, kad razmislite logično o tome, slobodni prolaz droge, ko zna kuda. Evo sad mi recite ovako. Dakle, imate u zvaničnim papirima, ne jedan, nego nekim danima i više kamiona, a nedeljno bar 3-4 nekim danima, nekim nedeljama i 10 kamiona, koji formalno u papirima carinskim voze od Bara ili Podgorice prazni do Rumunije, Mađarske, Hrvatske, najčešće do Rumunije. Tamo su imali najbolju kombinaciju. Dakle, a u stvari su ti kamioni puni cigareta. I sad on dođe iz Bara, Podgorice, dođe na granični prelaz sa Srbijom, propuste ga crnogorski carinici, što i nije čudo, tamo je država poprilično mafijaška i švercarska, kao što znamo, odavno. Onda uđe u ovom kombinacijom kriminalnom, očigledno je tu umešan i Kokeza, kažu i još neki, iz vrha, vidjet ćemo ko sve, i onda taj kamion ide kroz Srbiju. Niko ne sme da ga pipne. Niko ne sme da ga zaustavi. Saobraćajac ne sme. Ako ga zaustavi slučajno saobraćajac, odmah mu se javlja puštaj. Dolazi i on takav prolazi našu granicu, opet po nečijem nalogu, iz vrha, i onda ulazi u Evropsku uniju. Očigledno, zašto bi ga pustio carinik Evropske unije da uđe na teritoriju Evropske unije? Šatro prazan kamion. Pa vidi se iz aviona da nije prazan. Vidi se da je pun, vidi, iole iskusniji carinik možda vidi, uprema se, što bi rekli naši seljaci, da nije prazan nego da je pun. Dakle, i on pređe u Rumuniju i te se cigarete koje koštaju u Crnoj Gori, ne znam, pola evra po pakli ili 75 centi, tamo prodaju za 5-6. I to na veliko, za 5-6 evra u zapadnoj Evropi, gde paklica košta 7-8-10 evra. Ogromni profiti. Na jednom kamionu su ovi naši ovde, koji su to terali kroz Srbiju, imali između 150.000 i 250.000 evra. I to su radili u dugom vremenskom periodu. Izgrnuli su ogromne pare. I nisu radili samo cigarete, nego su radili i uvoz luksuznih automobila,
gde su smanjivali osnovicu, gde su zarađivali ogromne pare. Znate, vi uvezete, vi imate jedan šokantan podatak. U carinarnici Horgoš, na carinarnici Horgoš, prosečna cena u poslednje dve ili tri godine, prosečna cena od carinjenog vozila je više od dva puta manja nego prosečna cena od carinjenog vozila u carinarnici Niš. Ispada, kad neko gleda papire, neko bi rekao, u Nišu žive sve sami bogataši i voze skupa kola, a gore u Subotici, na severu Srbije, u Vojvodini, ne znam gde, u Novom Sadu, pa sve do Beograda, živi neka sirotinja koja vozi samo neke puntiće. Pa nije tako, ali tako? Nije tako. Nego su najskuplje automobile prikazivali lažno, kao havarisane, kao poplavljene, ovako, onako, i onda ih ovde prodavali po punoj ceni. I zarađivali ogromne pare. Onda su imali kombinaciju sa markiranom garderobom. Uvozili su najskuplje ove, koleginica zna, nisam baš ekspert za te, preskupe marke, od Gucija, pa nadalje. Dakle, i prikazivali su ih kao bofl robu koja se beri na kilo. I onda su plaćali, zamislite vi sad uvozite, ne znam, Versace, Gucci, ne znam koje sve marke, i onda ih merite na kantar i kažete ovo je jeftin kineski tekstil gde se osnovica plaća na kilo. A kakav je taj uspon? Kažu neke procene da je više za ovih nekoliko godina, koliko su to radili, da je više od 600 miliona evra bio profit. Zamislite vi to. I sad vi meni, dolazimo do pojente, Mariću, hoće sad, zašto bi to neko dozvoljavao? Ajte u Crnoj Gori, ajte u Srbiji, ova naša banda ovde. Nego ko je to njima u Evropi dozvoljavao? A oni su zašto deo nekog lanca. Pa naravno. Oni su zajedno pravili pare da bi sproveli na kraju, naravno, da bi svi se bogatili, ali im je vrhovni cilj bio da sprovedu na kraju veliko zlo u Srbiji, da otmu vlast. To je turbulentan politički period i turbulentan je politički život. I sad je dolazilo do toga da u jednom trenutku, to je bilo više tih situacija, ali ja sećam jednog trenutka, da Vučić hoće da napusti radikalnu stranku, došlo je do nekih neslaganja i tako dalje, to bi tada odjeknulo, zato što s jedne strane je potencijalni DOS, a druge strane je režim Miloševića i ti si između Čekića i Nakovnja. I ja se sećam tada, to je bila jedna, neću da kažem svađa, ali Vučić je tada doneo jednu odluku da podnese ostavku i da više ne bude generalni sekretar Srpske radikalne stranke iz nekih razloga, dakle sve mu bilo preko glave, gomila poslova i tako dalje, nekih nerazumevanja. I ja se sjećam dobro da smo samo nas dvojica tada podržali Vučića, pošto je Šešelj išao i anketirao po sekretarijatu koje je za njega, ako je za Vučića. Samo su dvojica rekli da su za Vučića, iako treba zajedno s njim da napuste stranku, iako smo bili članovi Srpske radikalne stranke, kod Vojislava Šešelja, predsjednika, jedan sam bio ja, a drugi je bio Nebojša Stefanović. Svi ovi ostali, koje viđate posle 2000-ih godina, neki su sada u biznisu i tako dalje, su se izjasnili za Šešelja da ne bi izgubili platu. To Vučić jako dobro zna. Znači, mene je Nebojša Stefanović tada time kupio, da kažem. Druga stvar, mi smo sarađivali tada na Studiju B. Znači, ja sam bio urednik sportskog programa, Elena Božić je bila glavni urednik radija Studija B, a Nebojša Stefanović je bio glavni odgovorni urednik. Mi smo bili ispred radikala, ostatak postave su bili SPS-ovci, na čelu sa direktorom Studija B, Ljubom Aleksićem. Dakle, mi smo imali dugo saradnju i sve do onog momenta 2017. godine, kada je, ako se ti sećaš, znači ja imam tu čak jedan lični pristup, kad je on mene izvređao na medijima, dakle na Pinku, me nazivao reketašem i tako dalje i tako dalje. Svi ste mislili da je Anđus... Čekaj, on te i uhapsio, on bio ministar. Da, Anđus je strašna faca i tako dalje. Moćan novinar, mi sad vidimo da je to jedan novinarčić koji koristi emisiju da bi reketirao. I kako se zove da sam ja reketaš i tako dalje. I sad ja posle toga nisam teo da ga tužim, da ne bi time tužio državu. Iako sam bio savjetovan sa svih strana da ga tužim i sad mi je žao što to nisam uradio, nije važno. Druga stvar koju sam ja tada rekao, šteta što se nećemo sresti makar na ulici da ga pitam za te rečenice o meni i tako dalje. Na kraju se ispostavi ovo sasvim drugo. I sada da poentiram, duga je to priča. Dakle, policija u svom zvaničnom izveštaju kaže da je pljačka na carini bila više stotina miliona eura. I tamo se spominje 4-5 likova. Njega nema
iako sve govori... Za sada ga nema. Naravno da je njegova ingerencija. Dakle, zna se da je carina pod ingerencijom policije i tako dalje i tako dalje. Tamo, dakle, to je u zvaničnom policijskom izveštaju. A da nije carina u delokrugu rada Fudbalskog saveza? Ne vidim, dobro. Ja ne vidim ni to gospodina, ja ga znam dobro. I čekaj, taj čovjek je u Americi ambasador Nebojše Stefanovića, živi na Floridi i ponudio se za zaštićenog svedoka. Ali ono što znam, to je da tom istragom nigde nije obuhvaćen ni Dejan Anđus, ni Vlada Đukanović, ni Dejan Vukelić, ni Saša Milovanović, ni Milomir Marić. Znači, znam to sigurno, ali tako? Niti je obuhvaćena Dijana Hrkalović. Što se tiče te kuće na Bežanijskoj kosi, pa pre 7 godina sam ja među prvima dobio tu informaciju da je ona kupljena za 500.000 evra i da je u nju uloženo 200.000 evra da se to sve uredi. Dakle, ukupno 700, dakle, ta kuća je kupljena sad... Je ta kuća prazna sad, niko ne živi tu? Prvo ti kažem, možda živi bivša supruga. Ono živi u drugom stanu njiho. Kaže, možda živi bivša supruga. I sad ne mogu tačno se setim, već sam i zaborio, ali znam jako dobro ko mi je tada rekao, da li je on kupio od onoga, ima nadima kaca, pekar, ili od ove posljednje žene ovog ubijenog Šijana. Ne mogu se sad tačno da se setim. Jedno od to dvoje likova mu je prodalo tu kuću. Ta radnja se dešava još 2015. 16. godine. Ima tu još detalja o kojima Dijana govori. Dakle, to vezano za tog Mišu Ognjanovića, zašto je bio na merama. Ja sam ga isto upoznao po dosta čudnim okolnostima. Znači, mi ne znamo, je li on bio advokat ili je bio konsiljere mafije. Znači, način na koji je ubijen i tako dalje, to je sve pod velom tajne. Njoj se to prišivalo. Dakle, njegovi rekla kaza razgovori sa tim, što bi ona rekla, taj neki Miloradović, ima nadima, Gale Miloradović, tako neka, koji je također ubijen. Zbog čega je Ognjanović bio na merama, čime se on to bavio osim advokaturom, kako se sklonila pratnje policijska pre ubistva i tako dalje. Sve ćemo to da čujemo ovih dana, a da čujemo Dijanu, ljudi, mi prepričavamo. I neverovatno je da je ona provela još nešto, neverovatno da ona provela u pritvoru mjesec dana na osnovu iskaza jednog jedinog čoveka ili svedoka. Taj neko je mogao da slaže da bi sebe izvukao. Znači, na osnovu toga da neko provede u pritvoru 8 meseci, to je zaista fascinantno. Jesu li oni Vučiću našli da je prekršio negde neki zakon? Da je pogazio ustav? Jesu li ga uhvatili u nekom kriminalu, korupciji? 12 godina vode prljavu kampanju protiv njega, nigde mu žutu banku nisu našli da je ukrao. Ali Vučko, mi sad znamo da je predsjednik Fudbalskog saveza kontrolisao carinu. Da je on otvarao rampe za ulaz kamiona sa drogom. On je učestvovao jedan od. Čekaj, da postoji jedan mehanizam za slobodne kanale droge preko Srbije i ko zna kakve roke. Mariću, pogledajte vi u to. U tom su umešane državne strukture, ne samo u Srbiji, nego u više zemalja. Dakle, imate u zvaničnim papirima. Ne jedan, nego nekim danima i više kamiona, a nedeljno bar 3-4 nekim danima, nekim nedeljama i 10 kamiona, koji formalno u papirima carinskim voze od Bara ili Podgorice prazni do Rumunije, Mađarske, Hrvatske, najčešće do Rumunije. Tamo su imali najbolju kombinaciju. Dakle, a u stvari su ti kamioni puni cigareta. I sad on dođe iz Bara, Podgorice, dođe na granični prelaz sa Srbijom, propuste ga crnogorski carinici, što i nije čudo, tamo je država poprilično mafijaška i švercarska, kao što znamo, odavno. Onda uđe u ovom kombinacijom kriminalnom, očigledno je tu umešan i Kokeza, kažu i još neki, iz vrha, vidjet ćemo ko sve, i onda taj kamion ide kroz Srbiju. Niko ne sme da ga pipne. Jesu li oni Vučiću našli da je prekršio negde neki zakon? Da je pogazio ustav? Jesu li ga uhvatili u nekom kriminalu, korupciji? 12 godina vode prljavu kampanju protiv njega, nigde mu žutu banku nisu našli da je ukrao. Niko ne sme da ga zaustavi, saobraćajac je sve. Ako ga zaustavi slučajno saobraćajac, odmah mu se javlja puštaj. Dolazi i on takav prolazi našu granicu, opet po nečijem nalogu, iz vrha, i onda ulazi u Evropsku uniju. Dakle, i on pređe u Rumuniju i te se cigarete koje koštaju u Crnoj Gori, ne znam, pola evra po pakli ili 75 centi, tamo prodaju za 5-6, i to na veliko, za 5-6 evra. U zapadnoj Evropi, gde paklica košta 7, 8, 10 evra. Ogromni profiti.
Na jednom kamionu su ovi naši ovde, koji su to terali kroz Srbiju, imali između 150.000 i 250.000 evra. I to su radili u dugom vremenskom periodu. Izgrnuli su ogromne pare. Zakon o poreklu imovine 12. marta stupa na snagu konačno. Taj zakon... To je jedno od najvažnijih obećanja i to je važno da bi ljudi mogli da znaju šta ko ima. Jer tu nećete moći da sakrivate svoje račune širom sveta. Neće u zemlji, ne možete da sakrivate. Znaju svi ko ima i koje pizzerije, i ko ima i koje kafiće. I sve to okay. Dakle, i to će se obuhvatiti, to što je napolju izneta. Obilazit će se računi od Australije preko Mauricijusa do Devičanskih ostrava i Luksemburga. Pa će narod moći da vidi ko... Svači, dakle. Svači. Prvo, moj. Nemam ni jedan. Ni jedan. Ni firmu, jednu, drugu, treću, preko petog, šestog, desetog, ni jedan. I zato ću tražiti da budem u prvih 10 ispitanih. Dakle, nije važno da budem u vrhu ispitanih, ali da se onda malo ispita i drugi. Još uvijek nije jasno odakle ministru Aleksandru Vulinu 250.000 evra za kupovinu stana od 107 kvadrata u Beogradu. Jer vidite, mi smo 2012. bili ispod nivoa 89. godine. Mi smo danas značajno iznad toga, ali to smo uspeli da uradimo u prethodnih 10 godina. Ne zaboravite da je naš ukupan bruto domaći proizvod bio 32,9 milijardi, danas je 69,5 milijardi. Verujemo da možemo da izguramo do kraja 2027. na 100 milijardi. Svidelo se to vama, meni ili ne, to će ući u istorijske čitanke. Jer takav napredak Srbija nikada nije imala u svojoj istoriji. Jeste saglasni? Bar što se tih brojeva tiče, saglasno mi smo sam, ali bih imao nekoliko pitanja o brojevima, ako dozvolite. Molim vas, imajte pitanja koliko hoćete. Expo 2027. ste predstavili kao motor razvoja u naredne 4 godine. To je ideja. To je jedna energetska kapisla. Ali imam pitanje vezano za broje. Dakle, plan je da se u to uloži 17 milijardi evra. Pretpostavljam da nije dolara, nego evra. Zašto toliko... Mnogi se pitaju, kažu, u Astani 2017. je koštalo nešto malo više od 3 milijarde. Zašto mislite da Expo... Nisam razumio šta je koštalo 3 milijarde. Expo u Astani 2017. godine. Znači da je koštalo nešto malo više od 3 milijarde. Dakle, zašto je potrebno 17 milijardi za Expo? Šta je u tom planu? Pa, hvala vam što ste to pitali. Postoje stvarno hvala. Bez imalo cinizma. Zato što... A ovo do sada hvala je bilo sa cinizmom. Rekao sam bez imalo cinizma, ali čestitam, pobedili ste svakako. Ne, nisam, ali u redu. Okay. Suština u sledećem. Voleo bih da ste pažljivo slušali, ali pretpostavljam i da jeste, ali ste pitali zbog gledalaca i hvala vam zaista na pitanju. Nekoliko puta sam to rekao. Vidite, Zorane, mi smo Expo, nije sam Expo. Nije da napravimo sajam tamo, napravit ćemo najmoderniji. Napravit ćemo i stambeni blok tamo gde će ti koji izlažu na Expo da budu smešteni. Posle toga ćemo da vidimo da li da najugroženijima ili lekarima ili studentima damo te stambene jedinice i tako dalje. Šta je suština? Mi pod Expom podrazumevamo recimo izgradnju našeg severnog osmeha ili smajlija kako se naziva. On nema veze s Expom. Naš će troškovi za Expo da budu do 2,5 milijarde. Direktni troškovi za Expo. Za izložbu mislite samo. Tako je, za samo izložbu. Ali preko 2 milijarde će vas koštati samo osmeh severa Srbije. Od Bačkog Brega, Sombora, Kule, Crvenke, Vrbasa, Srbobrana, Bečeja, Novog Bečeja, Kikinde, Crnje. To će biti preko 2 milijarde. Zato što ozbiljan novac ulažemo u održavanje autoputevi kod nas, možete da razvijate velike brzine, zato što stvarno velike, velike pare ulažemo u održavanje autoputeva. I tu nema greške. Ali, da li je idealno, još nije idealno, naravno. Nije idealno, morat će da bude još bolje i morat ćemo svaki novoizgrađeni put zahteva dodatno održavanje. Pa šta ćete sad i prema Valjevu morate da održavate? Morate Moravski koridor da održavate. Sve što izgradite morate da održavate. I sve to košta. Ali to nije dovoljno, ne prati dovoljno troškove koje imamo. Ali u svakom slučaju, to jesu velike stvari, ovo jesu velike događaje. 2 milijarde košta samo ova brza saobraćajnica ovde. 2 milijarde košta samo ova brza saobraćajnica ovde.
u našem planu jeste da 2021. godine počnemo izgradnju. Dakle, pričamo praktično o povezivanju Rumunije, Srbije i Mađarske, odnosno pričamo o brzoj saobraćajnici od Sombora do Kikinde, odnosno naravno ka graničnim prelazima, 173 kilometra, procena negde oko 835 miliona evra. Dakle, idemo prvo, kao što vidite, to je ovaj osmeh, što smo već svi kolokvijalno nazivamo smajli pogrešno, naravno. To će koštati, ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva. Ma stvar, opet kažem, on misli da smo mi svi rasli u Saksiji, šta? Procena negde oko 835 miliona evra. Trikovi su u detaljima. To će koštati, ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva, ali će nam spojiti kao vodoravni osmeh, dakle pravi, spojit će nam severozapad sa severoistokom naše zemlje, dakle Sombor i Kikindu, odnosno Bački Breg i Crnju. To će koštati ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva. To će sve postati prošlost u nekoj bliskoj budućnosti. To će koštati ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva. Dobro, Dejane, prošli put ovo je bila lutka, ovo sad si doveo lično. Gde si ga ulovio? Pa, bilo je teško, ali 20 godina je to, napredovala je tehnika. Gde si, ne? A, težak stativ, a? Tišina tamo, tišina. Tišina, ti se ne... A dajte mu neko odmori, nemojte da odmora. Neka nosi ipak je to preče. Uvek se nađe, dobro. Nađi se onda po... Dobro, ajde, spusti stativ, ajde. Šta sad sada sledi, a? Dosta si ti ovde nama po Srbiji. Vreme je da se mi malo ozbiljimo. Ajde ti nama lepo, tamo neću ja. Tebi sam spremio lepo mesto. Začudio sam. Ajmo, lepo ručicu. Ti nije bilo čudno što si obukao to? Idemo mi tamo gde je tebi mesto da ideš. Biće ti lepo. Tamo sam mi spremio i zatvor, onaj lepi. Tamo je za specijalne goste. Ajde ovako. Predsjednik će sada budi miran tu sedi. Ja nastavio sa vašim magarećim kutku. Ne treba komentarisati to što nosi. Ne mogu od mikrofona. Lupi me mu ćušku. Što da mu lupim ćušku? Pa onako. Nismo mi nasilnici, šta ti je čovječ? Samo ćemo gotovati. Pa ne, da mi mine želja, brate. I svjesni ste da idete na to političko smetište. Zašto Vučiću treba staviti lisice? Predsjednik Aleksandar Vučić je čovjek koji se itekako bori za Srbiju. Videli smo to u jednim nacijama, videli smo to na Savetu bezbednosti, videli smo koliko njegova porodica strada zbog te borbe za srpski narod na Kosovu i Metohiji, celu Srbiju. Videli smo koliko se Srbija gradi. Gradimo puteve, škole, obdaništa, ambulante, povećamo penzije, povećamo plate. Pa što lisice takom čoveku? Zašto se derete? Ja te pitam. Ko vam drma kamez? Što ste nervozni? Dobro, to te vuče Lada Brnović, tako se zažava. Koliko ste vinjaka popili? Dakle, gledaoci. Pa koliko ste popili vinjaka? Bulatović. Aleksandru Vučiću treba staviti lisice. Odgovori na pitanje. Ovdje se osjeća vinjak. Ovdje se osjeća vinjak. Dosta si ti ovde nama po Srbiji. Vreme je da se mi malo ozbiljimo. Ajde ti nama lepo, tamo neću ja. Tebi sam spremio lepo mesto. Začudio sam. Ajmo, lepo ručicu. Jer ti nije bilo čudno što si obukao to? Idemo mi tamo gde je tebi mesto da ideš. Biće ti lepo. Tamo sam mi spremio i zatvor, onaj lepi. Tamo je za specijalne goste. Ajde ovako. Predsjednik će sada budi miran tu sedi. Ja nastavio sa vašim magarećim kutku. Kako je moguće da ovaj, ipak država, bez intervencije države, to uspostavi se takav lanac kriminalni i to na tako osjetljivo mesto kao što je carina? I sad može jednom, ovo što ste izjavili, kako je bio razrađen sistem, kupac odustane od, ne znam, cigareta, oni kao vrate, pa to jednom da se desi. Ne, to je bio uhodana šema. Tako je. Sistem. Napravljen paralelni sistem. Ali kako da nikome ne padne u oči to da se... Pa tako što su svi koji su... Kojima je trebalo da padne u oči. Imali su zatvorenu priču do toga. Pogledajte jedan detalj. Znači, čak su ovim ljudima koji su trebali, recimo, da kontrolišu na terenu dotok naftnih derivata, ostavljali su njih bez goriva u službenim automobilima, znači otprilike 20 dana su radili i kontrolisali, 10 dana nisu imali gorivo, pazite koja ironija. Ovi okreću tone goriva, ovi nemaju inspektori, odnosno na stvari nemaju gorivo da odu da rade svoj posao i u tih 10 dana kad oni nemaju goriva da rade svoj posao, osim da daju pare iz svog džepa i da kupe gorivo, ovi rade najnormalnije i ubace desetine, stotine tona naftnih derivata na tržište. Vrlo interesantan detalj je da kako je taj sistem razrađen, počeo od direktora Tomića. Kažu da je više nije dolazio na posao nego što je dolazio.
To naravno ne smanjuje njegovu odgovornost. Tek treba istraga da utvrdi njegovu odgovornost. Vrlo će biti interesantno za javnost posebna analiza kako su prolazili luksuzni, najluksuzniji automobili. Ako treba da se carini 70% lupama, ako treba da bude 70.000 evra na auto koji vredi 200-300 hiljada, oni su ga carinili na 10, 15, 20 hiljada. Tako da su to razrađivali šeme u Beogradu, Šapcu i na drugim carinskim ispostavama. Ljude su sklanjali koji su trebali da rade kontrolu. Sklanjali su sa radnih mesta, rekli ne dolazi sutra narednih 5 dana na posao, dok oni ne završe svoje poslove sa svim interesantnim robama koje su donosile, ovo što je Saša rekao, koje su donosile velike profite. Jednostavno, taj sistem je funkcionisao. Naravno, javnost da traži odgovor i koliko to vremena trajalo. Očigledno je mnogo dugo trajalo. Ali to je sad interesantno. Kokeza je neko koji je bio na čelu Fudbalskog saveza Srbije, neko koji je predsednik... I kakve veze ima sa carinom? Upravo tako. Upravo tako, ali još nešto. On je neko koga je i predsednik Vučić, kome je predsednik Vučić učinio i koji ga je cenio. Dakle, nije mi jasno kako je... Imao je poverenje u njega. Dakle, ma i učinio. Znam ja šta govorim. Pa dobro. Ja znam. U smislu... Da mu je dao šansu da uopšte može... Bravo. U smislu da mu je dao šansu da pokaže koliko zna. Ima jedna anegdota, vrlo interesantna, iz perioda 2008. kada je Srpska napredna stranka prvo ušla, mislim, na Voždovcu. Prva vlast na lokalu koja je osvojena. I Kokeza se tada poveravao svojim prijateljima onako u nekim kafanskim razgovorima. Kaže, ja sam spreman da dam život za predsjednika, za Vučića. Evo dokle je ta priča. I šta se tu izdogodi? Evo dokle je danas posle 10. Šta se izdogodi od 2015. do danas? Kako je Slaviša Kokeza postao čovek koji sve što dodirne pretvori u zlato i simbol uspešnog naprednjačkog biznismena i simbol nameštenih, unapred dogovorenih tendera, otimanja novca iz džepova svih građana Srbije. Ja ću sada da vam pročitam spisak ministarstava, javnih preduzeća, institucija sa kojima firma Slaviše Kokeze ima lukrativne ugovore koji su mu obezbedili rast firme od 350 puta i enormno bogaćenje od čak 52 miliona evra. Dakle, Slaviša Kokeza definitivno jedan od najuspešnijih biznismena danas u Srbiji, čovek koji je počeo, neki zlobnici kažu kao prodavac cigareta u Zemunu, neki kažu kao vlasnik kafića na granici između Zemuna i Novog Beograda. Danas je to uspešni biznismen, naprednjački biznismen sa privilegovanim poslovima, sa rukom duboko gurnuto u džep građana Srbije, što mu je omogućio Aleksandar Vučić i ovaj režim, koji verovatno sada, kada bude čuo ovo, će reći da on o tome pojma nema i da je sve po zakonu. E sad vi meni kažite, ne vi lično, ali gospodin Kokeza i Aleksandar Vučić, kako je moguće da neko za 7 godina učestvuje na preko 40% tendera kao jedini ponuđač, kako je moguće da neko uveća prihod svoje firme za 350 puta i kako je moguće da neko čisto prihoduje 52 miliona evra za ovih 7 godina vlasti Srpske napredne stranke i to baš tad kad je Srpska napredna stranka na vlasti. I zar to nije razlog da državni organi to preispitaju, zar to nije dobar primer da Aleksandar Vučić najzad donese zakon o poreklu imovine što, kao što znate, izbegava 7 godina i samo obećava, zar to nije dovoljan razlog da mi građani Srbije čujemo kako magičnim štapićem, kojim magičnim štapom Slaviša Kokeza da postane ovako enormno bogat čovjek. Dok za to vreme građani Srbije masovno odlaze u inostranstvo, da su plate i penzije najniže u Evropi, da imamo potpuno propadanje ove države, zarobljene institucije, zarobljene medije. Dakle, firma ili firme Slaviše Kokeza u ovom periodu, institucije i ministarstva s kojima je poslovao i zaradio ovo enormno bogatstvo su sledeći. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, Vlada Republike Srbije, Uprava carina, Uprava za zajedničke poslove republičkih organa, Državna revizorska institucija, Javno preduzeće Elektroprivreda Srbije Beograd, Ministarstvo privrede, Direkcija za mere i dragocene metale, Prekršajni apelacioni sud Beograd, Javno komunalno preduzeće za javne garaže i parkirališta Parking servis Beograd, Javno komunalno preduzeće Beogradski vodovod i kanalizacija Beograd, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i obezbeđivanje Kokezinog bogatstva, Grad Niš,
Ustavni sud Republike Srbije, Transnafta AD, Javno-komunalno preduzeće Beograd Put, Beograd, Ministarstvo rudarstva i energetike, Republički geodetski zavod, Javno preduzeće Srbija Gas Novi Sad, Javno preduzeće Jugoimport SDPR, to je ovo isto preduzeće koje naprednjaci uništavaju poslovima sa Krušikom. Moja plata, Milomire, je velika. Velika. Mislim oko 110.000 dinara. Njihova je tri puta veća. Javno preduzeće Službeni glasnik Beograd, dakle Jelena Trivan. Javno komunalno preduzeće Gradsko saobraćajno Beograd, Grad Beograd, Republička direkcija za imovinu Republike Srbije, Javno komunalno preduzeće Beogradske elektrane Beograd, Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Prekršajni apelacioni sud Beograd, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Republička komisija za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, Javno komunalno preduzeće Infostan, Akcionarsko društvo Aerodrom Nikola Tesla Beograd, Javno komunalno preduzeće Gradska čistoća, Javno preduzeće Gradsko stambeno Beograd, Javno preduzeće Urbanizam, Zavod za urbanizam Novi Sad, Operator distributivnog sistema EPS Distribucija DOO, Javno preduzeće Pošta Srbije Beograd, Tehnološki fakultet Univerzitet u Novom Sadu, Agencija za bezbednost saobraćaja, Univerzitet u Beogradu, Fakultet organizacionih nauka, vrlo zanimljiv fakultet za Sinišu Malog, Privredno društvo za proizvodnju, preradu i transport uglja, Rudarski basen Kolubara DO Lazarevac, i njima je uzeo kajmak, Privredno društvo za distribuciju električne energije Jugoistok DO Niš, Crveni krst Srbije, Crveni krst Srbije je bio bitan da dobije usluge obavezno Kokezinih firmi, Republički fond za zdravstveno osiguranje, Privredno društvo za distribuciju električne energije Elektrosrbija DO Kraljevo, Privredno društvo termoelektrane Nikola Tesla Obrenovac, Akcionarsko društvo Elektromreže Srbije Beograd, Privredno društvo za distribuciju električne energije Elektrovojvodina DO Novi Sad, dakle cela teritorija geografski da se pokrije, Moma Stanojlović Vazduhoplovni zavod, Kontrola letenja Srbije i Crne Gore i Tehnički fakultet Bor. Dakle, čuli ste spisak, objasnio sam mehanizam bogaćenja Slaviše Kokeza i njegovih firmi, privilegovan položaj u piramidi naprednjačke bučne, a očigledno kriminogene manjine, i videli ste jedan fantastičnu priču i čuli fantastičnu priču o uspehu, o odrastanju, nadrastanju ove države, bogaćenju i čoveku koji je došao u situaciju da danas dok predsednik vizionarski pokazuje prstom gde će da stavi još jedan nepotreban stadion od 500 miliona narodnih para, evra, Slaviša Kokeza gleda negde između tog prsta i budućnosti u kojoj vidi svoje džepove dodatno napunjene. Toliko, hvala, izvolite s pitanjem. Ovde se konkretno radi o firmi ProInter, koja je umeđu vremenu ugašena prošle godine, i jedno od naših pitanja je zašto je ugasio ovako uspešnu firmu i koje su mu sad nove firme, pošto on sada ima i partnerski odnos u nekim od novih firmi. Umeđu vremenu je počeo da se bavi sportom kao funkcioner, međunarodnim, pokušava da se čovek probije u međunarodne fudbalske krugove, tako da je pitanje sad komu vodi te firme, sa kojim ortacima i na koji način. Ja sam samo predstavio ono što se tiče ProInter firme Slaviše Kokeza i Eurosalon. Dakle, nemojte zaboraviti da je to jedna od naj, verovatno, uspešnijih akvizicija u istoriji svetskog kapitalizma, gde vi kupite firmu za 190.000 evra, a prodate jednu zgradu za 16 miliona evra državi Srbiji. Dakle, to je... Zašto ovo iznosimo? Zato što su to novac građana Srbije. Ovo su pare građana Srbije.
Znate, ne možete, možete vi da kažete da sam ja lud, možete kažete da sam ja nepomenik, možete da kažete da sam ja negativno rođen, možete kažete da sam đubre narkomansko, da sam pijandura, možete lažete što vam padne na pamet, da vređate na taj način. Ali ne možete kažete da sam ukrao pare juče ovde 150 dinara, ako nisam. E, to ne možete. A to da me vređate, to možete svaki dan to raditi i to nastavite. Nije on otišao na berzu, veliki stručnjak Okeza, IT stručnjak, otišao na međunarodnu privrednu utakmicu pa se bavio legalnim poslovima, nego ne, on se uhvatio kao deo pipka te hobotnice na državni budžet i budžete javnih preduzeća i ustanova, kao što ste čuli. Što vi očekujete da konkretno nadležni izvrši? Mi smo rekli, dakle, i tražimo to ponovo, ovo je drugi put da govorimo o dosijeu Slaviše Kokeze ili dosije Kokeza, dakle, tražimo od predsjednika Vučića, pošto je uništio sve institucije, pošto Zagorka Dolovac niko ne zna gde je, pošto nije doneo zakon o poreklu imovine, a obećao je 27 puta, inače taj zakon je doneo tako da zaštiti i rodnike i prijatelje i kumove ljudi koji su na vlasti, i sada da ne pričamo o tome jer to nije tema, tražimo da nam ili objasne kako da građani Srbije ponove ovaj fantastičan poslovni uspeh, ili da neko najzad istraži svo to poslovanje, da poreska uprava odjednom dobije krila hrabrosti i počne da radi svoj posao, da javni tužilac odjednom se seti da postoje zakonske odredbe koje sankcionišu strogo zloupotrebe položaja, koje sankcionišu strogo mogućnost da imate imovinu, čak i po sadašnjem zakonu, bez dokaza. Dakle, neka Aleksandar Vučić odgovori kako je ovo moguće. Neka nam kaže kako je moguće da čovjek sa čalmom, koji sedi sa njim 2008. godine, je danas jedan od najbogatijih ljudi u Srbiji za 7 godina njihove vlasti. Evo, neka nam kaže kako je to moguće i da li on misli da je to normalno. Evo, neka nam kaže kako je to normalno i da li je to normalno. A mi ćemo nastaviti da otvaramo ovaj dosije i da vam iznosimo nove podatke do kojih smo došli, nešto samostalno, a nešto preko uzbunjivača. Izvolite. Da li imate neke podatke gde je posle toga trošila ta Kokezova firma svoj novac? Da li možda samo to protočni bojler, što bi se rekao? Pa to sad ne znam, to su spekulacije. Mi smo izneli samo ono što je sigurno, što se može videti u javnim dokumentima, u javnim registrima ili ono što nam je neko od ljudi bliski određenim institucijama dostavio kao dokaze. Dakle, ugovori su izuzetno lukrativni za tu firmu. Dakle, zamislite bilo koju državu u Evropi, bilo gde u Evropi, gde bilo šta što je vezano za softver, hardver, se javi uvek ista firma u 40 i nešto procenata slučajeva na tenderu. Samo jedna firma. Pa to je nenormalno, ljudi. To puno govori o ovoj državi. To govori da on mora da dobije poslove. Ili da drugi znaju da ne treba ni da troše energiju da se prijavljuju. Ili je tender napisan tako da baš njegova firma dobije. Recimo, kako naprednjaci raspisuju tendere, oni kažu, mora firma koja je registrovana 2011. da pruži uslugu, koja je, dakle, vlasnik te firme se zove i preziva na SK. E, to su on naprednjački tenderi. I koji je inače IT stručnjak i stručnjak za VAR tehnologiju. Samo neku drugu vrstu varanja, očigledno. Ali da malo moral vratimo u politiku, znate. A ne da vas bude milioni koji ćete da iskorišćavate sve od vlasti što vam treba, neka treba da se snosi odgovorno za bilo što je, pa nismo to mi, znate, to je zlikovac svoje učinje. Jel vi mislite da može moral da se vrati u politiku pre nego što pređe? Moral postoji u politici, to je njihov problem s nama. Uh-huh. To je njihov problem. Oni ne mogu da razumiju da neko nema račune, a da može da ima šta hoćete u ovoj zemlji iz njihovog ugla bar, a da nema ni jedan račun ni u inostranstvu, ni u zemlji, posebno sem regularnog tekućih žira računa, dakle, ništa nigde. Oni to ne mogu da shvate, oni to jednostavno ne mogu da razumeju. I zato u sve to i ne veruju. Uh-huh. I kad god vas za nešto optužuju, oni uvek polaze od sebe. Jer znaju šta bi one radili. Autoprojekcija je čud. I zato vam pričaju o svim restoranima, zato vam pričaju o svemu drugom. I sve to, iz pouzdanih izvora znam. Ej, rekao mi, na vezi, to je, mi smo jedan kroz jedan, braća rođena 100%, tamo uzu franš, ovaj uzo vam ovo. Znate, dok vi to ne čujete, meni su srećom pružili priliku sada da pokažem narodu kakvi su lažovi i kako su sve to besmislica i izmišljotina jedna do druge.
Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo za, i za te druge, za koje, i za 600, koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvi 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Oni ne mogu da razumeju da neko nema račune, a da može da ima šta hoćete u ovoj zemlji iz njihovog ugla bar, a da nema ni jedan račun ni u inostranstvu, ni u zemlji, posebno sem regularnog tekućeg žira i žira računa, dakle... Tako to ide. Dođu neka ta tmurna, sumorna vremena u kojima najgori isplivaju na površinu, oni koji nisu mogli razred da prođu. Najnesposobniji i pomisle da je pravi trenutak, pravo vreme za njihovu akciju. Srećom, to vreme veoma kratko traje. Nikada duže od nekoliko meseci. Tako da... Biće to sve u redu. Ali znate, to vreme u kojem najgori moraju da upravljaju, znate, to je kao u školi, kada vam dovedu one, poput Aleksića koji školu ne može završiti, već ide na popravne ispite, a onda postanu glavni u društvu. Kako postanu glavni u društvu? Pa reću vam ja kako je to izgledalo nekada, davno. Pa zato što, prvi ću da zapalim cigaretu ili ću prvi da uradim neki mangupluk, pa onda, vidi, ja sam glavni baje. Ali, molim vas, nemojte to u vođenju države. Ko Boga vas molim. Sad da on meni objašnjava šta je Kina i šta to znači, pa čak i to da moram da slušam. Ali evo, pošto ste vi rekli da ne bi ispalo da vas... Da vas sprečavam u nečemu, nije problem, evo da čujem da, tu genijalnu misao. Da pogledamo, da. Ajmo. Ne razmišljaju više ni o posledicama. Prosto očigledno je da ne razmišljaju. Evo danas, ovih dana vidimo potpisivanje ugovora o slobodnoj trgovini sa Kinom. Kako će reagovati Evropa sa kojom imamo ubedljivo najveću robnu razmenu? Pa kako će reagovati? Pa neće blagonaklono reagovati. Mi još nismo videli... Učuli ste. I šta sad želite vam kažem? I... Nije reagovala blagonaklono, pa šta s tim? Dakle, oni vama, građani Srbije, kažu jedino što ćemo da radimo, mi ćemo da budemo resavska škola prepisivača. Ono što nam pošalju oni koji su veliki, a mi smo njihovi poslušnici, mi ćemo to odmah da uradimo. Kinu zaboravite, Rusiju zaboravite, sve zemlje ovog sveta zaboravite, ima da ih slušamo baš kao neke vlade u okruženju. Pa šta će nam vlada za to? Možete postaviti neke ćate, birokratski aparat koji će to da prepisuje i onako nikada ništa niste. Vi se bavite kombinacijama, pljačkajte ko što ste pljačkali sa Tastom, sa svojim kompanijama, sa ovim, sa onim. Što lažete, narod ćete formirati vladu. Dakle, on vam crta. On crta ljudima u Srbiji. Samo to ljudi je potrebno prevedu. Ej, pa ja, mene... Ne interesuje da uradim nešto za svoju zemlju. Mene ne interesuje se bilo kome suprotstavim po bilo kom pitanju, čak i ako je to interes zemlje. Ja ću samo da radim da se nikome ne zamorim i da me neko ne pogleda popreko, jer nešto bi mogao da vidi i da ima neblagonaklon stav. Pa šta to mene briga kakav stav imaju? Jesam li ugrozio Srbiju bilo kakvim sankcijama na bilo koji način? Ne. Jesmo li doveli zemlju u bilo kakav ozbiljan problem? Ne. A hoćete da budemo resavska škola koja će da služi nečijim tuđim interesima, a da ne razmišlja o svojim interesima? Nije problem, evo, izaberite ovakve. Sad, ja sam... Samo je bilo bolje da je prepisivao to u školi, ne bi išao na popravni ispit. Ovako su ga provalili pa videli da ništa ne zna, tako da narod neka razmisli dobro. Meni ćete pretite zatvorom, plivanjem, ubijanjem i tako dalje. Pa ja sam...
delimično na ulici odrastao. Nije mene jednom policajac dovodio u stanicu i sa stadiona i odavde i odavde. Pa ćete sad vi da mi pretite, ne znam šta. To su besmislice jedne. Ali nikad nisam krao i pljačkao, za razliku od njih. Nikada nisam ništa uzeo od svog naroda. Neki bolji, ali recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da... Jesam i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posledice za njih? Osim što ste ih ukorili. Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Neće ni biti. I to ćete tek da vidite. A neki su već izgubili te funkcije. Šta znači da ćemo da vidimo? Nećete nam sad reći, nego ćemo saznati ko nije na funkciji. Dobro, dolaze izbori, posle izbora. Pogledajte kako je ta stranka... Ali bit će znači narednih najmanje godinu dana na funkcijama do izbora. Ne, neki već nisu na funkcijama. Šta je s onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni. Ali će svakako biti smenjeni. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona. Ogromna novost, to biste odmah videli. A mladost naravno nosi gluposti i ludosti. To je pravite. Mi smo se nekada, Milošević je zamerio svojevremeno Draganu Tomiću iz Jugopetrola, zamerio čak i, mislim, i Mirku Vasiljeviću, ali to znaju oni. Znato i Minić i Gorica. Zamerili su im kada sam ja 1993. završio u Radikalima. Samo hoću vam kažem koliko je bila ozbiljnija scena, nevezano za sve katastrofalne posljedice raznih stvari koje smo imali svi. On im je na nekom gradskom ili glavnom odboru zamerio kako je moguće da niste uhvatili ovog malog mršavog Vučića da bude kod nas, nego je otišao vamo. I onda su oni objašnjavali tako i tako. On kaže, i on im je rekao, iz dobre porodice, i majka, i otac, i ovako i onako, čime se bavite ako njega niste primetili na pravnom fakultetu ili ne znam šta. Meni ćete pretite zatvorom, plivanjem, ubijanjem i tako dalje. Pa ja sam... delimično na ulici odrastao. Nije mene jednom policajac dovodio u stanicu i sa stadiona i odavde i odavde. Pa ćete sad vi da mi pretite, ne znam šta. Tako to ide. Dođu neka ta tmurna, sumorna vremena u kojima najgori isplivaju na površinu, oni koji nisu mogli razreda da prođu. Najnesposobniji i pomisle da je pravi trenutak, pravo vreme za njihovu akciju. Srećom, to vreme veoma kratko traje. Nikada duže od nekoliko meseci. Tako da, bit će to sve u redu. I bit će samo sve teže. I to kad sam vam govorio 100 puta, govorili su ga, evo ga, drama queen, evo ga, ludak, samo priča o tome. Imaš 100 drama na 7 dana. I ne znam ni ja šta sve, a na kraju se ispostavilo sve što je drama queen i ludak pričao, sve se ispostavilo kao istinit. To su ti dramovi. A šta je podeljeno? To? A sad i ja ga ne znam šta je, ali se deli na tako, 400 drama ima kamen. Deli se na 4 litre. Litra sačinjava 7 dana. Šta je problem? Kako naći novac? Imamo novca dovoljno i čak smo overlikvidni, da to tako kažem, što malo koja zemlja u Evropi ima. Mi imamo preko 4 milijarde evra u ovom trenutku na računu. Hoću da narod zna. U ovom trenutku na računu Republike Srbije, na računu Republike Srbije imamo 562 milijarde dinara. Dakle, u svim valutama.
5 milijardi evra. Dakle, mi kada bismo doveli do toga da imamo milijardu evra, naš javni dug bi bio na nivou 40%, sad je 51,4%. U ovom trenutku Republika Srbija na svom računu ima 546 milijardi dinara. Verovali li ne, 5 milijardi evra imamo na računu. Mi danas imamo na računu 473 milijarde dinara. Dakle, 4 milijarde evra. Hoću da kažem još samo jednu rečenicu, izvinjam se. Dakle, i to sve radimo na zdravim osnovama. Dakle, mi sada na računu imamo preko 500 milijardi dinara. Dakle, potpuno smo likvidni. Ne zavisimo od tržišta kapitala, ne zavisimo ni od koga. Sve svoje obaveze izvršavamo u dan, izvršavamo na vreme. Mi sada danas na računu imamo preko 500 milijardi dinara. 4,5 milijarde evra. Dakle, mi na računu trenutno, na računu budžeta imamo 5 milijardi evra. 5 milijardi. Upravo sam to želeo da kažem građanima Srbije. Mi u ovom trenutku imamo više od 4 milijarde evra na računu. Mi nemamo potrebu za dodatnim novcem, za bilo čim. Mi na računu danas budžeta imamo skoro 5 milijardi evra u kešu, u gotovini. A sad imamo skoro 5 milijardi na računu, tako da penzioneri ne brinu. Čak smo overlikvidni, da to tako kažem, što malo koja zemlja u Evropi ima. Mi imamo preko 4 milijarde evra u ovom trenutku na računu. Dakle, imamo novaca u budžetu, mnogo nam je manji deficit nego što smo planirali. Imamo skoro sada ponovo 4 i nešto milijardi evra na računu. Dakle, potpuno smo stabilni. Stanje što se tiče novca dobro. Rezerve zlata su nam najveće u istoriji na 38,5 miliona tona.